Dobro jutro, poštovani gledalci. Danas je nedelja, 5. novembar, a sa vama smo ovo jutro koleginica Ivana Matijašević i ja. Tako je, zajedno sa mojim dragim kolegom Milošem Kostadinovićem, sa vama smo sve do pola devet. Moj savjet vam je da ostanete uz nas jer smo spremili mnogo dobrih i korisnih stvari. Tako je. Jovana, da ne zaboravimo da kažemo našim gledalcima mail adresu na kojoj nam mogu slati svoj materijal, a mail je prveinfo.informer@gmail.com i broj mobilnog telefona je 064-8482-497. Tako da budite slobodni, slobodno se javite. Tako je, a pre nego što nam se javite, idemo na brze vesti. Evo nas opet u studiju, a ovo jutro kao i svako prethodno otvaramo sa našim kolegama iz redakcije i to sa Jelenom Rafailović, novinarkom Crne Hronike, Jovankom Golubović i Nemanjom, kolegom sa Planete. Dobro jutro, kolege. Dobro jutro i vama. Evo stigla je i koleginica Ines. I moram da kažem da sam od jutra i ja mogla da zakasnim. To je onih čuvenih još minut, dva, kad alarm zazvoni. I još kada sam ustala, shvatila sam da sam ostala i bez glasa, pa se nadam samo da će me služiti glas bar do kraja ovog uključenja. Da, mi nismo bili sigurni, zato nismo htjeli da prozovemo Ines odavde, ali super, eto, onda je puna redakcija i bit će interesanta priča, mnogo nas. Da, pa polako pristižu kolege. Jeste, Jelena, to si totalno u pravu, s obzirom da je nedelja i nekako telo se skroz opustilo, mozak je totalno prebačen na vikend i onda svi smo pomerili alarm danas kako vi tu, tako i ja, Boga mi moram priznati da jutro sam kasnije. Ma, ide što je nedelja, što ono, teško ustaješ, nego što je i prevoz katastrofa, tako da eto, naši gledalci imaju u vidu da je nedeljom taj raspored, odnosno red vožnje, proređen maksimalno, pa da eto, vode računa i o tome da... Ukoliko nameravaju da stignu na vreme na posao. Da smo svi stigli ovog jutra i da smo zajedno. Da, to je najbitnije. Tako je. Pre nego što pređemo na priču vas i nas, preći ćemo par naslovnih strana dnevnih listova, Kurir, Alo i kod tebe i Jovana. Lic, Srpski telegraf. Što se tiče Kurira za ovo jutro, na glavnoj strani imamo ovako. Do kraja, Benjamin Netanjahu, nema prekida vatre do Hamas ne oslobodi sve taoce, što se tiče, znači, Kurira. Jasno sam rekao da nastavljamo svom snagom dok svi oteti ne budu na slobodi, poručuje u Tel Avivu izraelski premijer Antoniju Blinkenu, državnom sekretaru Sjedinjenih američkih država. To je glavna vest na njihovoj prvoj strani. Zatim imamo ispraćaj Vučice, velikim rečima oprostio od Ištvana Pastora. Njegovo ime će ući i u srpske i u mađarske udžbenike. Zatim imamo prljave ruke, Đilas počistio milioni iz gradske čistoće, samo na kontejnerima ojadio Beograđane za više od 100 miliona. I ispod toga se nalazi Darko Glišić, predsjednik sudbina zemlje, lomi se 17. decembra i životna priča Miodrag Popov. To je to što se tiče Kurira za ovo jutro. Evo sad ćemo preći na Blic. Naslovna strana Blica kaže... Izraelska diplomatija je odgovorila ovoj redakciji. Naime, ambasador Izraela u Zagrebu izazvao je skandal kada je uporedio hrvatske Srbe s teroristima Hamasa. Izrael visoko ceni poziciju Srbije, odgovorili su oni redakciji Blica i mislim svaka čast je to na tom odgovoru. Imamo i najdomaćin, Rani Savljević i Gaje više od 40 grla, a Stojići i Seju i Beru i Žanju. Debakl susred desnice i što se tiče Blica, na naslovnoj strani imamo kako uživa bračni par u Beogradu, Ana lomi tanjire, a Švajni djuska. Da, ja sam vidio tu sliku, lepa slika. Što se tiče Alo novina, to je glavni naslov na prvoj strani Alo novina je hit posle arene, rasprodate i splitske gripe. Hrvati otkidaju na Lukasov film. Posle 20.000 ljudi na beogradskoj premijeri i koncertu u Komšiluku neopisiva pomama za kafanom na Balkanu i filmom Pokidan. Aca spreman za nove spektakle. Intervju Rasima Ljajića, ubedljiva pobjeda donosi Srbiji mir i stabilnost. Zatim imamo Donjeck, život pod bombama i pukla tikva među desničarima. Jeremić ide sam na izbore. I da, reka ljudi ispratila pastora, na sahrani govorili Vučić i Orban. To je to što se tiče Alo novina. Da. Prelazimo i na Srpski telegraf. Kada smo već kod sahrana, eto i oni imaju na naslovnoj strani da je sahranjen lider, Vučić i Orban ispratili pastora. Tu je i glavna najava, tajni razgovori u toku, Ameri i EU traže od Zelenskog da se preda. Putin može ovako da ratuje još 10 godina.
ispove Srbina iz Izraela, spavam s pištoljem da sačuvam četvoro dece. I imamo potresnu ispovest Mirka Kodića koji je grcao u suzama na pomenu, vrati se sine moj, bez tebe mi života nema. Kolege, to je to od nas i od ovih prvih strana dnevnih listova. Tu ste sa nama da vidimo šta se dešava na našem portalu i koje su najnovije i najvažnije vesti kod nas. Pa ja bih, evo, krenula prvo od te najnovije vesti koje imamo na rubrici Planeta. Reč je o drami koja se događa u Nemačkoj. Evo, kolega Nemanja je radio tu vest i on će da nam najbolje i objasni o čemu se zapravo radi. U redu, Nemanja, slušamo te. Sinoć se desila prava drama na aerodromu u Hamburgu koja i dalje traje. Muškarac je uzeo taoce u jednom automobilu, pucao je na policiju, bacao je molotovljeve koktele, sprečio je jedan avion da poleti. Policija sa njim pregovarala celu noć, otkriveno i koga drži kao taoca, on drži svoju četvorogodišnju ćerku. Kako se ovde, kako navode nemački mediji, situacija je očigledno spor oko starateljstva. On je turski državljanin, koliko možemo da vidimo prema tim prvim informacijama. On je želeo da svoju ćerku odvede u Tursku. Pregovori sa njim i dalje traju. Policija je saopštila da muškarac želi da razgovara i da trenutnu situaciju ocenjuju kao pozitivnu, da se može završiti na najbolji način. To i dalje traje, pa neke detalje objavit ćemo čim se dogodi. Takođe imamo i video na našem portalu gde se vidi kako gore ti molotovljevi kokteli koje on bacio pred avion. Sve bezbednostne snage su mobilisane, helikopteri nadleću aerodrom, svi letovi su otkazani i pratit ćemo ovu situaciju i izveštavat ćemo bukvalno iz minuta u minut. Da. Šta bi još nešto izdvojio, rekao si malo pre kad si predstavao štampu da je Netanjahu rekao da neće završiti sve to dok se ne oslobodi zadnji taoc. Međutim, mi imamo neke izveštaje vojnog krila Hamasa koji tvrdi da je više od 60 taoca nestalo zbog izraelskog vazdušnog napada. Kako on smatra će da oslobodi te taoce, ja ne znam, ovakvim načinom sigurno neće. Situacija se tamo pogoršava isto, više od 8700 mrtvih je trenutno u Gazi, većina od toga su civili, hiljade dece. Ovo stvarno ide u jednu nezapamćenu katastrofu. Mislim, samo treba uporediti sa Ukrajinom, gde je za, evo koliko je, 620 dana rata, prema nekim informacijama, poginulo oko 15.000 civila. Verovatno je taj broj veći, ali evo koliko za 30 dana rata u Izraelu poginulo je više hiljada civila, tako da... Da. Kada se napravi paralela, to, mislim, jedan i drugi rat su stravični, ali ovde je opet mnogo više gine civila nego što... Da, ovo je jako brutalno, mislim, sada rat u Ukrajini baš liči na ono što Rusi govore da je to kao neka specijalna vojna operacija. Tu vojni žrtava ima stotine hiljada, ali zaista na civile se koliko toliko pazi. Tako, možemo videti baš pravu razmeru brutalnosti i koliko su jedna i druga strana u izraelskom sukobu, tamo i Palestinci, i Hamas, i Izrael, koliko su brutalni, koliko je nemilosrdno, zaista sećamo se onih scena sa početka kada je Hamas upao. Da. Kakva je to mržnja, zaista ne mogu da shvatim. Da, dobro. Je li imaš nešto što bi nam izdvojio za ovo jutro? Pa trenutno to je to uglavnom. Stigla jedna onako jedna strašna vest iz Amerike. Oni su objavili mapu koja pokazuje kakva razaranja će izazvati nuklearna bomba
koju tajno razvija Bajdenova administracija, kako će razaranje da izazove u Moskvi, ako se baci na Moskvu. Mi imamo to na našem sajtu. Reci mi samo naslov da ja mogu da naći. To ti je, sad ću ti kažem, Rafa, zbrisat će Moskvu. To ti je peto na našem slajderu. Evo ga, hvala. I tu sada baš pokazuje kako ako ta bomba koja baca iznad Moskve, ako eksplodira, kako će to da izgleda. Tu se navodi da će u tom slučaju biti oko 300.000 mrtvih i 870.000 povređenih. Međutim, da li će oni uspeti, to nije raketa, to je gravitaciona bomba koja se baca iz bombardera i da li ako dođe do takvog sukoba, da li će oni baš uspeti da je bace tu iznad Moskve, ne znamo, ali znamo da jedna i druga strana ima tih interkontinentalnih balističkih raketa da unište planetu jedno 10 puta, pa nadamo se da neće do toga. Da neće, da. A to je ova raketa što je na Twitteru? Aha, evo. Da, to je ta tajna raketa. Sada, mislim, nuklearna trka počinje, zahuktava se kao za vreme hladnog rata. Rusija je izašla iz sporazuma o obustavljanju nuklearnih proba. Sećamo se, pre izašla i onog sporazuma starta o obustavljanju širenja nuklearnog arsenala. U nuklearnu trku se uključuje i Kina, pa možemo očekivati, nažalost, vraćanje onog stanja kao nekada u vreme kubanske krize, kada je svet bio na ivici nuklearnog rata, da jedna bukvalno varnica može da izazove stravičan sukob. Da, nadamo se da do toga ni u jednoj varijanti neće doći. Da, nadamo se. Mi se iskreno nadamo da neće doći do toga. Hvala, Nemanja. Nemanja, hvala ti. Sada ja pretpostavljam da ćemo da, pošto velika je odgovornost sedeti ovde na Vučkovom mestu. Prvi put ovo radim, borila sam se da neko drugi sedne umesto mene. I kakav je osjećaj? Ali sam izgubila tu bitku, ali ne i rat. Evo sad pretpostavljam da ćemo društvo da prelistamo, a sa društva nemamo nikoga, je li tako? Pa da, eto, možeš mene da zameniš, da ne budem ja baš društvo. Da, ispravi me, molim te, ako nešto pogrešim. Ono što je prvo na rubrici društvo je da je danas praznik Sveti apostol Jakov. Ovde povoli da čita o tome, ima prosto na našem portalu, on je ceo život živeo isključivo na hlebu i vodi. Kada sam pročitala ovaj naslov, prošlo mi je kroz glavu da obično ljudi imaju problema, oni koji imaju sa težinom problema i sa linijom. Ja sam davno čula, to je stara izreka, da ukoliko želite da smršate, morate u glavi da imate ideju da jedete da biste živeli, a ne da živite da biste jeli. Pa tako, verujem da je i ovaj sveti apostol Jakov jeo isključivo samo onoliko koliko mu je i trebalo zapravo da preživi. Eto sad, to je jedan savjet za one koji kane smršati, jel? Što se vremena tiče, imali smo mi jutros vremensku prognozu. Evo i na portalu našim kolege su pustile tu vest da se danas očekuju neki pljuskovi, ali da opet neće biti nešto niska temperatura. Kada je reč o kalendaru, mislim da mi i danas imamo te neke iznad proseka temperature. Ono što brine donekle jeste taj vetar koji duva i koji, ja verujem, ne voli... Ali kažu, bit će umeren, nije strašno. Pa nije, da, nije nešto preterano jak. To je olakšavajuća okolnost. I još nešto bih morala da kažem. Isto je na društvu, imamo vest da je nestala majka dvoje dece iz Beograda. Ona se, koliko sam mogla ja sad na brzinu da pročitam, posvađala se sa kolegama i ostavila je tu neku jezivu poruku. Čitaoci našeg portala mogu da vide i o kojoj je poruci reč, ali ono što je najbitnije, ukoliko neko vidi Natašu, neka prosto javi policiji, najbolje je policiji, a ja mislim da ima i ovde broj telefona porodice, ali nema. Najbolje je da se javi najbližoj policijskoj stanici koja će koja zna na kraju krajeva šta treba da se uradi. Ona je nestala, Nataša je nestala juče,
oko 10.30, ona je bila na poslu, otišla je s posla, nije se kući pojavila. Evo sliku, još jedno možete da vidite. Visoka je oko 165 cm, ima oko 63 kg, kosa je smeđa sa nekim pramenovima. Obratite pažnju, nemojte da vam bude teško, možda je žena, ne možda, nego verujem da je u nekoj očajnoj situaciji. I da se nadamo da će se pronaći. Ja se iskreno nadam. Opet sad voljela bih da ljudima kažem da postoje brojevi telefona. Vrlo često ih objavljujemo i mi na portalu. Da ko ima problema, ko misli da ne može da reši sam svoj problem, postoje telefoni. Popričajte malo sa stručnim osobama. Verujem da uvek može da se nađe rešenje i da bekstvo zapravo od problema nije nikakvo rešenje. Da. Rafa, kad smo kod društva, imamo i ovaj tekst majka ga ostavila u kesi nakon rođenja. To je potresna ispovest. E, čekaj da ja sad to nađem, molim te. Gde je to tako? To ti je ispod ove te nestale žene. Majka ga je ostavila u kesi nakon rođenja, ceo život je beskućnik, a kada je pronašao oca, ubrzo je zapravo. A, jeste, evo, ja očekujem sad kad majka ga je ostavila, sad očekujem neko dete. Ne, stari čovjek je pitanje. Ovo je stari čovjek, da. Pa da, evo vidim, sad ću i ja da pročitam, pošto neću da se prenesem. On je beskućnik od rođenja, ajde evo ja ću da pomognem, pošto smo zajedno u društvu. Majka ga je ostavila sa 3 meseca ispred prodavnice u kesi za hleb i više nije želela da ga vidi. I tu je potresna njegova ispovest, kako je on odrastao, kako je živeo, šta je sve preživljavao. To bi i trebalo naši čitaoci da pročitaju. Tako, jer predugačka ispovest, mislim da treba da se klikne na informer.rs, rubrika društva i da se pročita cijela Goranova ispovest. E pa to je, eto, to je jedan primer borbe. Jes. Kako čovjek treba da se bori za sebe i za svoju porodicu na kraju krajeva. Da. Smo društvo sve pregledali. Evo, samo ja ću prokomentarisati, samo da vidim, da, vest je od sinoć, ali interesantno mi je da cene stanova za novu godinu. Ono što su uzimali stranci, to mi je interesantno da vidim da su već bukirani stanovi za novu godinu. Već, znači, ljudi planiraju gde će provesti svoju novu godinu u Beogradu. Pa dobro je da su stranci, da. Svaka njima čast. Tako da i sad upravo čitam dok vas dve pričate, uopšte nisu male cene noći za novu godinu, ali lepo, ako su već bukirani stanovi, odlično. Ja mislim da je i juče koleginica na kolegijumu isto pričala o tome. Pa evo, znači čak 1000 evra vlasnici mogu da zarade. Za noć, za večer faktički. Pa bukvalno, da. Pa ko ima, što kaže Vučko, ja ne znam šta slave. Pa da to s godinama. Ja više ni rođendane ni nove godine ne slavim. Jer šta da slavim kad sam još samo godinu dana starija, stvarno. To je do neke 30. 40. Eto, to mogu da vam kažem. Možda do 30. Već je 40. onako. Od 30. do 40. to sve to onako proleti. Dok si se okrenuo, čini mi se prošla decenija. Znači, ja ne slavim. Ja sam prešla 30. Pa ne znam. Ja ulazim u vaš tabor. Pa ne znam kako ti osjećaj imaš. Jel voliš da slaviš Novu godinu? Pa ja volim non stop da izlazim, da slavim bilo šta, samo da se slavi. Još imaš energije. Ti još imaš energije. Ali mi je fascinantno kako su već rezervisali. Nova godina nije baš tako blizu. Mi ne znamo ni gde ćemo za vikend. I jeste u principu, to se uvek tako mesec, oni u Novu godinu uplaćaju kao i letovanje otprilike. To je događaj. Ja sam se uvek divila tim ljudima koji tako ranije mogu da isplaniraju sve. Ja ne znam ni za vikend gde ću otići naranje, ne za Novu godinu. Ali neka, dobro je što stranci dolaze, to je super za naš turizam. Naravno i za naš budžet. Evo sad, videla sam i ovaj naslov, 4. izvlačenje nagradne igre, uzmi račun i pobedi, dvosoban i trosoban stan u Beogradu, čekaju nove vlasnike. 4. izvlačenje drugog kola nagradne igre, uzmi račun i pobedi, emitovaće se danas na prvom programu od 18 časova, odnosno od 6 sati, a bit će dodeljen jedan dvosoban i jedan trosoban stan u objektu Petica na Novom Beogradu. Može, ja sam slala. Čučnila bi mi super. Jel učestvuješ u nagradu? Da. Učestvuješ? Ja ne sve, menjam slabo srce. Pa se plašim, ako dobijem, da neću moći i da uživam u tom. Šalim se, nemam ja ti sreće za... Pa nemam ni ja, ali ajde da probam. E sad, ne znam, hoćemo da pređemo na hroniku? Može. Poslednja vest nam je ovo sa drogom,
na hronici da je pronađeno 13 kesica marihuanom, ali ono o čemu bih ja sada htjela da pričam, to je ova pucnjava koja je bila sinoć. Ranjen je mladić Ivan A, koji ima 28 godina i on je, ja sad ne znam od jutros kakve su informacije iz urgentnog centra, on je u dosta teškom stanju bio i sinoć, bio je na operaciji. Ono što smo mi uspjeli da saznamo, napad se dogodio sinoć na Čukarici, ja mislim da je to Čukarica, da? Just. Na Čukarici, kada je nepoznati napadač ispalio više metaka u Ivana. Mi prema našim nekim nezvaničnim informacijama nemamo podatak da je on bio sa nekim. Zapravo veruje se da je bio sam kada je napadač došao do njega i ispalio je, slobodno mogu da kažem, skoro ceo šaržer, jer je ga više od 10 metaka pogodilo u telo. Od toga je nekoliko njih u predelu grudi i sad, sudeći po svemu tome, negdje se pretpostavlja da je napadač išao zaista da ga ubije. Jer mi često imamo da budu opomene, da pucaju noge, da ljudi ne budu toliko teško ranjeni. Ovo je pokazatelj jedan, bar nama, da je napadač išao baš u nameri da ubije ovog mladića. Ovaj mladić, mi smo pisali i sinoć o tome, on je poznat policiji od ranije, poznat je i medijima, jer je hapšen vezano za ubistvo koje se dogodilo u avgustu 2015. godine u porti hrama Svetog Ilije u Vraniću. Mi smo podsjetili naše čitaoce u tekstu koji smo sinoć objavili o kom je to slučaju tačno reč. Ubijen je čovek koji je reagovao na dvojicu mladića koji su vršili nuždu u porti. Pročitajte, nije loše ni da se podsjetimo na taj zaista jeziv zločin kada su, eto, čoveka koji je hteo da im obrati pažnju, da ne rade to što su radili, brutalno izbode nožem i preminuje posle toga. Da, prošlo. Znači, ovaj mladić, bez obzira, ja kažem, nikom čovek ne treba da želi zlo, ali eto, on je povezivan sa tim. Imamo na portalu i sinoć su objavili te prve fotografije dok je policija objavljivala, obavljala uviđaj na licu mesta. Na licu mesta su inače nađene i čaure. Prema nekim mojim informacijama postoji video nadzor na jednoj od obližnjih zgrada i pretpostavljam da će policija, koja je još sinoć proglasila akciju Vihor 3 na tri opštine, uspeti brzo da najprije da identifikuje napadača, a potom i da ga uhapsi. Da, nadam se. To je što se tog slučaja tiče, samo da vidim što smo još... Rafa, a šta je ovo ženu gađao daljinskim pa pogodio bebu? Pa da, eto, on je negirao sve to, videla sam i to od jutros. Taj muškarac je uhapšen i on je navodno negirao zločin. On se posvađao sa suprugom i fizički je nasrnuo na nju, pa je onda u jednom trenutku uzeo daljinski, gađao je i pogodio je bebu u glavu. Srećem, ja mislim da dete nije teško povređeno. U svakom slučaju, nasilje je odmah prijavljeno i policija je reagovala i uhapsila ga. Da, on je na saslušanju u tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela. Sad, šta se tu tačno dogodilo, vidjet ćemo kada se to završi na sudu. Ima još jedna stvar koju sam, ovo nije kod nas, ali bih eto volela da pomenem, jer mislim da je bitno kada se ovakve stvari dešavaju da se obrati pažnja na tinejdžere, odnosno na maloletnike koji rade ovo. Ovo je kod nas u komšiluku se dogodilo, kada je tinejdžer zaklao 6 pasa, jedan je od njih navodno usmrtio njegove kokoške, 3 kokoške udavio i onda je on uzeo pravdu u svoje ruke i zaklao bukvalno 6 psa. Uf, teške teme za ovo. E sada, ja bih eto, zašto sam volela ovo da pomenem? Sad kada pomeneš, kada prosto imaš tu vez da je tinejdžer uradio ovako nešto, da dete uradi tako nešto, onda zaista bi neko trebao da se pozabavi njegovom psihom, jer ne verujem da to normalan
um može da uradi, jer onda vrlo često mi znamo kod nas na rubrici da kažemo danas je zaklao ili eto tako nešto, mislim, iživljava se na životinjama, pitanje je vremena kada će to da radi i ljudima. Da. To je ono što je strašno. I sad imamo mi još jedan tekst koji bih voljela, preporučila bih čitaocima i gledaocima, nema veze, da pročitaju. Reč je o krojaču iz Smedereva koji je ubio tri supruge. Brat zaklao ženu, pradeda čeričio i pekao žrtve. E, ovo bi sad voljela da kažem svim devojkama koje nisu udate i koje treba da izaberu bračnog partnera. Ranije su ljudi pričali da je vrlo bitno da prvo da imamo u vidu s kim stupaš u brak. Ti neki geni su vrlo, vrlo značajni. Da znaš komu je tata, komu je deda, evo iz tih razloga. Jer mi ovdje imamo priču koja zapravo govori o tome da su oni s kolena na koleno bili zlostavljači i ubice. Znači, pradeda mu je bio ubica, čereči je pekao žrtve, pa onda je, ne znam, brat od strica zaklao ženu i on je na kraju ubio tri supruge, od toga poslednji zločin je izvršio 2000. I što, bit ćemo oprezni, evo mi devojke, obećavamo. Pa eto, ja zbog toga Rafu puno najviše i kažem. E sada, ja verujem da vam se smučila hronika. Ja mislim da je dovoljno hronike za dovoljno za ovo jutro, da. Hoćemo da pređemo, ne znam što se ide dalje. Da li ide magazin ili ide jet set? Ines. Pa može Ines. Ines, eto. Dobro jutro. Dobro jutro, Ines. Pa evo, kada uđete u rubriku Jet Set, prvi tekst je Stefan Karić se za suđenje sa Šavijom sprema u Dubaju. Svi znamo šta se desilo, da je Stefan Karić prebio, da tako kažem, Natašu Šaviju i taj ceo slučaj će dobiti epilog na sudu, a pošto je Mirza Selimović nastupao u Dubaju sinoć, on je sa novom devojkom ispratio taj njegov nastup i podelio je te fotografije i videosnike na mrežama. Ovo ja ću pustiti video. Hoćemo da pustimo video. Samo da prođu reklamu. Evo ga. Evo još je. Ne, kao da reklama se živi, ne smemo da ih... Evo ga i taj video. Da, vidi se da je nekom izlasku nešto, to je sve. Da, da. A, dobro. Ves, obuci. Toliko, nekoga se veseli. Nema veze, šta ima još? Pa, ima jedna simpatična vest. Kaže, voditelj javno raskrinkao Sašu Popovića, otkrivena najveća tajna direktora Granda. Znamo da je Saša Popović jedna od najuspešnijih osoba u show biznisu, a voditelj Zvezda Granda Bojan Nedeljković je otkrio njegovu najveću tajnu, a tiče se kilaže. Zapravo, Suzana Mančić je pričala, ja mislim da je to čak kod nas bilo, nisam sigurna, da ih je Saša Popović, pošto ona jedno vreme bila voditeljka u Grandu, da ih je merio i da je brinuo njihovoj kilaži. Pa se sada Voja našalio, rekao je da njemu ne meri kilažu, ali da mu zamera što se ugojio i stomak, i onda je kao izjavio da Saša Popović zapravo da ga je naučio tehniku disanja i kako da sakrije višak kilograma. Znači, mora da se vodi račun o kilogramima kada se ide pred kameru. Pa, da. Pa, dobro. Ma neka, bre, to malo stomačića ne znači ništa. Vojo, uživaj, brate, u životu. Neka ga stomak. Ko te voli, voli ti sa stomakom. Ovo je dovoljno duhovit, mislim da stvarno ko će da obrati pažnju o vojnom stomaku. Svi u Voju gledaju i slušaju ga, bukvalno. Ja hoću da naučim tu vežbu disanja. To mi se baš sviđa. Pa mogli bismo svi. Šta imamo još? Imamo nešto zanimljivo za Milicu Pavlović. Eto, to neka bude poslednja vest sa Jet Set. Jeste. Pa Milica Pavlović, svi znamo da je ona onako prilično energična na svojim nastupima i da je uglavnom često provokativno obučena, tako je bilo i ovog puta. Ona je došla u jednoj haljini i onda su je, koja je onako pripijena uz telo, i onda su se mnogi pitali da li
ispod nje imam Donji Vesu. Čekaj, čekaj, izvinjam. Ovo je kod Vučka pojačano do daske, evo, pa mislim, voljela bi da vide ljudi o čemu Ines priča, evo je, ta haljina. Nastavi ti da pričaš. Da, to je ta haljina i onda... Dobro, ona je stvarno prezgodna, ajde, ne možemo ni da je zamerimo sve što se vidimo. Jeste, slažem se. Ona je baš lepa i zgodna žena, tako da joj priliči da... Miloše, šta ti kažeš za ovaj snimak? Šta joj priliči tačno da bude... Pa priliče je ove provokativne odevne kombinacije, s obzirom da ih super nosi, moramo da priznamo. Jeste, jeste, šalo na strani ima devojka lepo energiju i nekako zna to sve... Pa lepo ona i koketira. I lepo izgleda. Da, zna to sve lepo, zna da iznese sve to lepo i to je meni skroz okej. Kad je okej, onda možemo dalje da idemo na Jovanku Golubović. Hvala Ines puno. Hvala vam. Hvala ti, Jovana, što ti odredi pola mog posla. Što bi naš... To mi kaže naslov, molim te da znam šta da... Naslov je najtačniji nedeljni horoskop, što bi ovaj naš... O mačke, jel? Ne mačke, nego na magazinu. Aha, evo ga, evo ga. Imamo najtačniji nedeljni horoskop, što naš urednik voli da se šali, ništa ovo nije toliko bitno i važno da vidimo mi šta nas čeka ove nedelje. Šta nam je zvezdica to spremila? Boga mi ovaj naslov obećava, ne znam da li je Miloš video. Kaži mu, Jovanka. Da pročitam onda samo u stvari deo koji se odnosi konkretno na njega, to je vage se zaljubljuju. Ali ovaj... Ja mislim da se Miloš rodio zaljubljen. Rodio zaljubljen, evo. Ja bih htjela da pročitam od naših kolega, pa počeš i od tebe, Jovana, znamo da si ti bik. Da vidimo šta to bikove čeka ove nedelje. Kaže, što se posla tiče, Venera ulazi u vagu pa će vam posao biti važniji nego ljubav. Pokušavat ćete da napravite kompromise, ali izbjegavati da donesete ključne odluke jer ni sami nećete znati šta je ispravno. Predstojeća nedelja donosi vam iznenadne troškove, tako da nećete biti zadovoljni finansijski. Pa to nikad i nisam zadovoljna. Pa dobro, ja to gledam, legla je plata, pa logično je da će i troškovi već odmah da krenu. Ali od viška glava ne boli. Kako dođe, tako ode. Pa da, ali evo što se tiče ljubavi, kaže, ukoliko ste u vezi ili braku, ovaj period stavlja na vas veliki test, jer ni vi, a ni partner ne možete da izdržite bilo kakav pritisak. Veoma teška nedelja ukoliko planirate da započnete novu romansu. Zbog toga je bolje da ne ulazite u konflikte i sačekate bolji trenutak. Pa lepo kažu da radi. A to se zdravlja tiče slabo, dakle da pripaziš na zdravlje. Bolesna sam već, bolesija ne mogu biti, tako da horoskop je tačan. Dobro. Šta kažu meni, samo da vidim ja meni, samo zdravlje, zdravlje, dobro. I posao. Posao... Dobro, dobro. Dobro, Rafa, da hoćeš da... Ne, počitaj Milošu, vidiš da je Miloš Dabrin. Dobro, dobro, kaže Miloš za... Pa dobro, Miloš i ja smo vage, tako da ajde, u množini smo, u većini, htedoh reći. Da. Kaže vaga, Venera 8. novembra ulazi u vaš znak pa donosi pozitivan preokret. Imate mogućnost da radite nešto kreativno, a dobro plaćeno. Planete u Škorpiji donose vam nove pregovore o financijama. Puno drugo polje donosi vam priliku da radite dodatni posao ili dobijete bolje plaćen posao. Što se ljubavi tiče, kaže, dakle, Venera ulazi u vaš znak i donosi flert i strastvene odnose. Bićete u fazi kada ćete moći lako da se zaljubite. Venera će vam doneti lepotu, šarm i posebnu privlačnost. Na lak način ćete uspjeti da zavedete osobe do kojih vam je stalo. Što se zdravlja tiče, dobro. Znači, ja ću ovdje u množini moći da zavedem osobe do kojih... Da, da. To je to. Dobro, dobro. Dobro, nije loš ovaj horoskop. Nije loš. Uopšte, moramo priznati. Nije, nije. Beš, Ines, ti si devica, je li tako? Ajde da... Kažu meni. Da vidimo ova nedelja. Kaže, naglašeno treće polje ukazuje da ste komunikativni, ali veoma ubedljivi u svojim namerama. Zbog toga na poslu možete da sprovedete svoje ideje. Ljudi će vas povremeno pogrešno tumačiti, ali ćete uspjeti u svojim ciljevima.
moguće su kraće putovanja. Stiže vam novac od 8. novembra. Super. Dobro, ovo kraće putovanja, ne znam, znači, da li voliš da... neka ljubav. Ne, ne, sreću ja, nego ja to volim tako da iskomentarišem malo između. Kolege... odmah onda na ljubav. Možemo da čujemo za Ines ljubav, pa ćemo morati da je prekinemo, malo smo se zaneli u naši priči, malo smo dogovoreno. Kaže, intenzivno se dopisujete sa jednom osobom. Biće i dogovora o susretu, tako da treba da iskoristite nedelju u kojoj ste raspoloženi za flert. Ostvarit ćete nove kontakte preko aplikacija za dopisivanje. A zdravlje je odlično. Ines ima Tinder. Dobro. To je to onda da. Što se tiče magazina. Hvala vam puno, kolege, divni ste kao i svake nedelje i svakog jutra. Hvala, hvala i vama, hvala i na pomoći. I vi ste bili divni i uvek ste divni, naravno. Idemo mi sada, vraćamo se u studio i idemo dalje. Sad malo pre smo spominjali Jovana vreme, ali da čujemo šta kažu meteorolozi. Meteorolozi, tako je. U Beogradu prepodne sunčano, popodne promenljivo oblačno povremeno sa kišom, minimalna temperatura 10, maksimalna dnevno 20 stepeni. Sutra takođe sunčano, duvaće slab vetar, minimalna od 11, maksimalna 19 stepeni. I narednih dana, prema podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda, bit će promenljivo oblačno povremeno sa kišom i slabim vetrom. Najniža temperatura, odnosno jutarnja, bit će 10 stepeni, a najviša dnevna 19 stepeni. Sad, ja gledam sve vreme kako je stanje na beogradskim ulicama, da li ima gužve ili nema, ali ajde bolje i tačne informacije će nam dati naše već sad kolegi i prijatelji iz Pink Taksija. Sa nama je ovo jutro Sveta Ćirić. Sveto, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Dobro jutro. Sveto, mi odavde iz studija možemo da vidimo prema ovim naksi kamerama koje su uživo da su ulice prazne. Ulice su potpuno prazne. I kiša pada, ali sreća je da je nedelje jutro, tako da neće biti one gužve, kakva bi bila da je radni dan u pitanju. Da, da pada ovako kiša i da radni dan, kao što kažete, bila bi baš velika gužva, da. Onda Beograd stane, bukvalno stane. Da, da. Dakle, gde vi vozite, gde se vi sad nalazite? Ja sam trenutno parkirao u Kaluzjerici da bismo mogli da razgovaramo, pa nastavljam posle ka Konjaniku. Dobro. Da li vas raduje ova nedelja i ovaj radni dan, s obzirom da meni je baš drago, jutro sam došao na posao bez problema, kad vidim ove kamere, nekako mi je baš milo da nema gužvi više. Tako je, meni je nedelja najmiliji dan za rad. Pa da. Ima li gužve u Kaluđerici, ima li nekih radova ili negde u drugim delovima grada? Nema, radova nema nikakvih, prođe po nekom vozilu, pešaka nema uopšte. Malo zbog kiše, malo i rano još uvijek, tako da odmaraju. Da, mislim da će nam sve to biti otprilike negdje najkraći razgovor do sada, od kada nam se uključujete, zato što moram reći, dobro je da nemamo povoda da pričamo o mnogo čemu, znači nema gužvi, nema nekih zastoja, nema sudara, nema nekih ulica koje se rade. Bukvalno je, što se saobraćaja tiče, sve u savršenom stanju. Odlično, Sveto, mi vam želimo, jako je kišno jutro i nedeljno, i radite koji mi želimo vam uspešan i lep dan. I da se lepo sad uživa i vozi na ovo nedeljno jutro. Hvala i vama takođe. Hvala, srećan rad. Evo ja gledam dok pričamo sa Svetom, Branko Most po neko vozilo prođe, znači ništa, Sveta je potpuno pravo. Milina, Gazela, potpuno prazna, bukvalno 5-6 vozila u oba pravca, oba smera. Autokomanda, potpuno prazna. Prazna, da. Da, evo ja vjerim malo u tvoj kol. Da, kao da je zatvorena ulica, nema nigde kola, nema nigde gužve. Da, zaista vam je Milina voziti, nedeljom. Ja sam stigao jutro, mislim da sam o rekord oborio, doduše, malo zato što sam kasnio, malo zato što... Brzo si stigao, moram priznati, da. 15 minuta mi je trebalo, to se do sad nije desilo. Kao da sam helikopterom došao. Pančački most, oba pravca, prohodan, nigde gužve, nema. Vidim samo ovu kišicu malu,
Sad ću vidjeti samo koliko je temperatura trenutna. Trenutna temperatura 7.45, znači 15 do 8, 13 stepeni. Pa to je sve okej za novembarsko jutro. I više nego, boga mi, trebalo bi bude hladnije. Malo pre sam, kako smo pričali o društvu, o ovom tvom delu koji ti radiš i rubrici, gledam kako se ljudi koji prodaju drva, pelet, žale. Mislim, ne da se žale, nego im ne odgovore. Pa nema posla, da. Kreće kasnije, nema potreba toliko za kupovinom ogromnog. Ali kažu da će decembar biti hladan, tako da ne sekirajte se ljudi, bit će posla. E sad, ovako, ja bih mogu da iskoristim priliku da ti kažeš broj telefona, nadam se da znaš. Naš dobro poznati broj telefona, 064. Zapotre se opet? Da, 848-2497. Šaljite na vaše pohvale, sugestije, primedbe ili neke vaše jutarnje fotografije ili videozapise. Tako je, a dok si ti to diktirala, ja sam iskoristio priliku da uđem na sajt Beo Eko da vidimo kakav je kvalitet vazduha za ovo jutro. Znači, rekli smo temperaturu, pogledali smo kamere, čuli smo svetu, čuli smo kolege, a kvalitet vazduha na teritoriji Beograda za ovo jutro je odličan. Znači, zeleni čikica, što se tiče ostalih mesta, svuda je dobar i odličan. Boga mi, dobar prosek odličnih... Da, svuda je malo taj neodlično i dobar. I uvek me asocira na Jovanu Radović, našu koleginicu, koja zaista brine koje boje čikica i da li je nasmejan ili nije. Jeste. Tako da danas je... Danas je lep dan, bez gužve. Malo ta kiša možda može da zasmeta, ali u suštini možda... Ali dobro, nedelja je. Da, nedelja je, nigde se ne žuri, nigde ništa. E sad ovako, ti bi možda mogla da najaviš našeg sledećeg sagovornika? Da vidimo... Da. Kako je stanje na putevima? Ja, bravo. Ispravila si me, da. Tako je. Vreme je da vidimo i kako je stanje na putevima širom Srbije, da ne bude da samo obaveštavamo Beograđane za one koji krenu negde van grada. Tu su naši prijatelji iz Automoto Saveza Srbije, pa da čujemo šta su nam oni rekli. Dobro jutro iz Automoto Saveza Srbije. Vetrovito vreme, povremeno sa kišom i danas će od vozača zahtevati punu pažnju i sporiju vožnju. Razlog za sporijom vožnjom su i brojne deonice puteva koje prolaze kroz useke i kroz klisure zbog mogućih odrona. Prvi deo drugog dana vikenda karakterističan je po slabijem intenzitetu saobraćaja, dok se u drugom delu on pojačava kada se u večernjim satima na prilazima većih gradova povremeno usporeno vozi, zbog čega će biti potrebno više strpljenja. Na redu su informacije koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Zbog izgradnje nadvožnjaka u Zmajevu, obustavljen je saobraćaj na regionalnom putu Despotovo-Zmajevo i preusmeren na obilazne putne pravce. Podsećamo da je na snazi obustava saobraćaja na putu Bečej-Temerin, sada na deonici od raskrsnice za nadalj do ulaza u Temerin. Alternativni putni pravac je preko Turije, Srbobrana i Sirig. U toku je popravka oštećenih deonica kolovoza na beogradskoj obilaznici između petlje Surčin i Surčin jug u smeru ka Bubanj potoku, a zbog kojih u satima pojačanog saobraćaja vožnja može biti usporena. Radovi se izvode i na mostu preko reke Save u istom pravcu, gde je brzina ograničena na 80 km na čas. Na mostu preko reke Musine u Adranima na magistralnom putu Kraljevo-Mrčajevci vozila se kreću usporeno na izmeničnim propuštanjem i uz pomoć semafora. A podsjećamo i na obustavu saobraćaja zbog gradova koji se izvode na regionalnom putu od petlje Takovo do Gornjeg Milanovca. Obilazni pravac vodi preko mesta Brusnice ili Klatičeva, a do Gornjeg Milanovca može se i preko petlje Ljig. Prema poslednjem izveštaju koje smo ovog jutra dobili od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema zadržavanja. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put. Hvala ažurnim kolegama iz Automoto Saveza Srbije. Ostalo je da vam kažemo i informacije iz hitne pomoći. U Beogradu se tokom noći dogodila jedna saobraćajna nesreća u kojoj je lakše povređeno 6 osoba. Rečeno je tanjug od hitne pomoći. Nesreća se dogodila oko 4 sata ujutru, 4.43 sata u Batajnici, u ulici Kralja Mihajla Zeckog, kod broja 69, a svih 6 povređenih prebačeno u urgentni centar. Hitna pomoć je intervenisala ukupno 191 put, od toga je bilo 13 intervencija na javnim mestima, a za pomoć su uglavnom javili hronični bolesnici koji su se žalili na bol u grudima, a bilo je i intervencija na javnim mestima zbog alkoholisanih osoba, rečeno je tanjugu, odnosno rečeno je iz hitne pomoći. Da, to je svaki vikend ista priča. Ali evo, čuli smo da vreme zaista nepovoljno utiče na građane, bilo da ste bolesni, zdravi, imate terapiju ili ne, mnogo respiratornih infekcija, zaraza i korona vlada, evo i mi smo svi ovde nekako nešto prehlađeni, zapušeni,
A pored svega toga, muku nam zada i mononukleoza koja je zavladala Beogradom i prema posljednjim podacima, do 25. oktobra prijavljeno je 42 nova slučaja, što je zaista ogroman porast u odnosu na prošlu godinu. Kako se prenosi, kako se leči i odakle sada mononukleoza, reći će nam ovog jutra pedijatar dr. Saša Milićević. Saša, dobro jutro, da li se čujem? Dobro jutro, čujemo se. Dobro jutro, Saša. Koliko bi trebalo da nas brine ova informacija, ako što kaže koleginica Jovana, 42 slučaja od 25. oktobra? Vrlo kratak period, veliki broj slučajeva. Da, mononukleoza se javlja svake godine, ove godine nešto intenzivnije, ali sve te zarazne, pogotovo virusne bolesti, nekako imaju sad taj svoj ritam. Pojavljuju se na 2 godine, na 4 godine, tako da je sada nešto intenzivnije, ali treba znati da je to bolest koja se i ranije javljala, nije to ništa novo. Nekad roditelji pitaju da li je to moguće da je nova bolest, a opet imaju roditelji koji kažu da je to stara bolest, da li je moguće da nije iskorenjena. Tako da je to zapravo jedno oboljenje koje izaziva virus, u najvećem procentu izaziva taj takozvani Epstein-Barr virus, mada i drugi virusi mogu, recimo citomegalovirus ili recimo čak i virus hepatitisa. Ali je to pre svega virusna bolest, izaziva virus iz grupe herpesa koji se nalazi svugde oko nas. I autori u svojim radovima kažu da čak 95% nas odraslih zapravo imamo taj virus u sebi, da se mi inficiramo još u djetinjstvu, ali naravno ne mora svako da ima te simptome. Vrlo često ta bolest prođe bez ikakvih simptoma. Ali taj virus imamo u sebi, naš imunološki sistem, naša antitela, taj virus drže pod kontrolom i onda ako se desi da recimo imunološki sistem iz nekog razloga zataji, da padne, da se pojavi neko hronično oboljenje ili neko, ne daj Bože, maligno oboljenje ili AIDS recimo, onda se, ili bilo koje drugo oboljenje, onda se reaktiviraju različite bolesti, pa takođe i ovaj infektivna mononukleoza. A zašto se zove bolest poljupca? Bolest poljupca, da, zove se kompromito dosta taj poljubac, zato što se u najvećem procentu prenosi kod osoba koje su u srednjoj školi i kod adolescenata koji se najviše ljube, ali to je bolest koja se ne prenosi samo poljubca, ona se prenosi kapljičnim putem. Dakle, može kontaktom sa sekretom, kašljanjem, kijanjem. Drugo, može također preko čaše, ako neko pije iz tuđe čaše, može preko pribora za jelo. Tako da su to najčešći načini prenosa. Kod manje dece nekada može da se prenese i preko igračaka. Taj virus može da opstane u spoljašnjoj sredini i može na taj način da se prenese. Ali nekako nam najviše u narodu poznat ovaj virus kao i ovo oboljenje, kao bolest poljupca, jer se najčešće tako prenosi. Prenosi se često ako se, pošto obično hvata omladinu, a u tom periodu oni najviše treniraju, može da se prenese preko zajedničke boce za pijanje, voda, ono što ima prilike da vidimo da sportisti nekad rade, međutim sve češće piju, kako ni to kažu, iz aviona. To su one boce sa vodom, gde ne postoji direktan kontakt sa samom bocom, već se pije onako iz visine i zaista o tome treba voditi račun. Da li nekako postoji neka prevencija, bar što se tiče dece, jer opet deca nekako sve stavljaju u usta, ne vode računa da li stavljaju tuđu igračku, da li, ne znam, kašiku tuđu ili neku flašicu, da li nekako deca se mogu zaštititi od toga? Da, deca nekako to najviše vole i nekako i mi roditelji volimo da hranimo deta, ajde, deta voli deta najviše ono što jedu mama i tata, pa čak i istom viljuškom kašikom, ajde, mama će, baba se ćeš ti, to treba izbjeći jer mi odrasli možemo da imamo virus, a da nema nikakve simptome, dakle postoje osobe koje su zaražene, a bez ikakvih simptoma, na taj način može da se prenese deca, dakle to ne treba raditi. Treba izbjegavati koliko je moguće da koriste zajedničku dudu, cuclu, mada i to je teško, oni u vrtiću nekako najviše vole da razmenjuju te dude, vole da diraju igračke, što se normalno diraju nekad nosić zbog neke druge infekcije virusne, diraju nosić, diraju usta, stavljaju ručice usta, zubići rastu i vrlo često se to desi. Tako da prevencija, u stvari najvažnija prevencija je otkriti na vreme oboljenje, pa ako neko dete ima mononukleozu, ne treba ga slati u vrtić, u školu i ta osoba treba da bude kući, da ne bi dalje širila i to je najvažnija prevencija zapravo infektivne mononukleoze. Ja sam se nekako, moram vam reći, uvek bojao toga, roditelji stalno pričali, vodi računa s kim se ljubiš, kako, šta, ja sam se nekako bojao toga, stravično, pogotovo da sam trenirao nešto i igrao sport neki paralelno, ne bi smio da trčim, da igram, da se zamaram i onda sam to baš vodio račun. Da, ja isto imam traume, to je sve od malih nogu, pazi s kim se ljubiš i čije čaše piješ. A kako se leči, evo da negde privedemo u kraj razgovoru, kako se leči i koji je negde vaš savet kao lekar? Što se tiče lečenja, nikakva posebna terapija ovde ne postoji, obzirom da naš imunološki sistem savlada taj virus, ali je jako važno mirovanje, upravo zbog toga što kod ove bolesti, osim što se uvećaju limfni čvorovi na vratu,
i što se javi bol u grlu, skoro uvek postoji uvećanje slezine našeg organa koji se nalazi sa leve strane ispod rebrnog luka, nekada jetre, ali najčešće slezine. Ako se takva slezina povredi, recimo na treningu ili ako dete vozi bicikl pa se udari ili vozi trotinet, onda to može da nastane problem, da nastane ruptura, kako mi to kažemo, prskanje slezine, onda mora se radi hiruški tretman vađenja slezine. Dakle, to je ono o čemu moramo da vodimo računa. Hrana treba da bude onako podeljena u više manjih obroka, treba unositi što više vitamina i treba izbjegavati ne samo trening, nego neke jače fizičke aktivnosti, obzirom da se javlja obično u periodu adolescencije, ti klinci jedva čekaju da se vrate na trening, devojčice na ples, ali treba sačekati od 1 do 3 meseca, što naravno jeste dugo, a njima deluje još duže, međutim, treba da bi se ta slezina vratila u jedno svoje normalno stanje. Dakle, ne postoji nijedan lek, antibiotici, ne postoji vakcina, ne postoji, srećom, to je samo izlečujuća bolest, u najvećem procentu, retko kada može da napravi komplikacije, to upravo kod onih pacijenata koji nisu poštovali taj higijensko-dijetetski režim i previše su se kretali i bili aktivni, smatrali, ja sad sam dobar, zašto da ne idem na trening, aj samo na utakmicu, doktore, a posle napravimo promenu. Da. Saša, hvala vam na uključenju. Ja ću dati sebi priliku da kažem da ste vi najbolji doktor, jer kada sam, a reći zbog čega, jer kada sam spomenuo roditeljama da ćemo vas uključiti, slatko su se nasmijali, rekli su da sam kao mali dolazio kod vas i da ste mi baš pomogli što se tiče nekih, sad nećemo pričati, ali nekih problema zdravstvenih. Tako da hvala vam još jednom i u to ime i hvala vam što ste nas uključili ovo jutro. Hvala vam puno. Hvala puno, doviđenja. Prijetno. Idemo dalje. Vreme je da uključimo naše kolege. Tako je, da vidimo šta rade malo oni na terenu. Na vezi je naša koleginica. Naša koleginica Jovana Miladinović. Da, Jovana Miladinović se nalazi na pijet, odnosno kod starog Merkatora, ako se ne varam. I tamo je nekako vreme za zimnicu. To jest, tamo se prodaje i pripremaju neke džukoni, odnosno neke stvari za zimnicu. Ali čućemo bolje to od nje. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro, Miloše. Dobro jutro, ime moje. Tako je, kao što ste i najavili, mi se nalazimo na gradskoj pijaci Stari Merkator. I kako drugačije ovu nedelju započeti nego upravo dobrom kupovinom. Ono što ovu kupovinu ovog jutra može učiniti onako specijalnom i posebnom jeste to što se mi nalazimo na pijačnom karavanu koju je organizovala gradska pijaca i tu se nalazimo na štandu kod Vujović Stanislava, koji sa svojom ženom već godinama unazad priprema tradicionalne đakonije, kao što ste najavili, od ajvara do slatkog od šljiva, do određenih likjera. Ono što je posebno kod ovog štanda jeste što su oni 4 puta bili nagrađivani kada je pravljenje ajvara u pitanju, imaju 4 zlatne medalje, a kako su oni dobili i štanje, kakva je to čar, koji je to tajni začin koji oni stavljaju pa je njih dovela do tog prvog mesta, ovoga jutra pričamo sa gospodinom Stanislavom. Dobro jutro, Stanislav. Dobro jutro. Ja dolazim iz Koceljeve, opština Koceljeva, selo Svileova. Bavimo se ovim već duže godina, oko 15 godina najmanje. Pravimo te ajvare po našem ukusu, a ti ajvari su dobri za svakog. Svi su bili zadovoljni do sad, kogod je probao. On je bio zadovoljan i zato valjda imamo isti ukus sa mnogo više nego ovi drugi. I što svaki pravi ajvar po svom ukusu. E sada što nije svaki ukus isti, to nismo mi krivi. I tako da ima svega. Pre smo pravili, imali smo 52 vrste proizvoda. E sad smo smanjili, pošto ja i supruga malo smo stariji, već ne možemo toliko da radimo, malo, možda 30-ak vrsta proizvoda pravimo i zadovoljni su i mi, a i kupci. Svi kogod je dolazio jednom kad uzme, on uzme stalno. Osim ajvara mi vidimo i druge diplome. Kažite nam zašto ste još dobili nagradu i šta imate još u ponudi? Pa ima, da vam kažem, imamo i za slatko, i za pekmeze, i za slatko, za pekmeze, za džemove, ima za sir, kozi, isto diploma. Ima za sve, za rakiju, šljivu, domaću, isto dobili smo tu nagradu u Beogradu na sajmu. Jedna od vrhunskih rakija bila i tako da imamo sve, što kada proizvode, znaju mušterije kad dođu, oni većinom, te stare mušterije, ne pita me za cijenu, jer zna za kvalitet i on uzima. E sad, ovi novi kad dođu, moraju malo da se cenkaju, da
dok ne probaju kakav je kvalitet i šta. A kakve su cijene? Da li je cijena realna kvalitetu? Pa da kažem, ja mislim da je realna, jer cijena je ostala kao i prošle godine, a sve je otišlo gore. Ove godine je mnogo otišlo cijena i paprike i začina i tegli i svega. A mi smo ostali cijene te iste kao i prošle godine i tako zadovoljni su uglavnom. Kada nema šta da se žalimo i mi i oni, jer voli bi mi da je to jeftinije, bilo bi za nas bolje, ali ne može da se uklopimo. Skupe su tegle, skupi poklopci, skupe nalepnice i sve kad pogledaš i mora onda neka cijena da se formira normalna, što kada realna. Jasno, veliki utrošak. A kažite nam koje su cijene, otprilike od koliko do koliko se kreće, ajvar, koliko... Ajvar je kod nas 1000 dinara, čista pečena paprika i od cepane paprike 1200 dinara. To je bio i prošle godine, ali tu je 4 kg paprike za teglu ajvara. Jer tu nema ni plavog pakliđana, ni crvenog, ništa. Dodak, samo čista pečena paprika i začini i ulje. To je to. Znači, prži se u jednoj turi, ne može više od 10 do 12 tegli da bude kvalitetan. Ako već 20 ili 30 tegli, to ne može da bude onaj kvalitet. I zato imamo te mušterije uvek, gdje god dođemo, jer menjamo pijace, svugde u karavanu smo. Često, svaki vikend od septembra počinjemo i dok ima traje robe, mi smo tu po Beogradu svugde. Do kad ste vi u novoj pijaci Stari Merkator, da kažemo svim građanima ako žele da vas potraže? Bili smo juče, bit će on danas i sljedeći vikend, subotu i nedlju. Ovdje smo, posle, ja mislim, na Kalenića, tako su nam rekli. A sa Kalenića ja idem na sajam, od 30. imam dole na sajmu, 4 dana. Izlažem isto robe, sad ako bude bilo ostane robe, bit ćemo i dalje do nove godine. Nadamo se da će biti robe, posle vidit ćemo za iduću godinu, spremat ćemo opet. Ove stare mušterije sam slao dosta, poštom, ovako iznosimo sad kad počne karavan i tako. Hvala vam najljepše. Hvala vam najljepše da će Bog da sve prodate pa da možete i za novogodišnje praznike da budete kod kuće sa svojima. Eto, poštovani gledalci, čuli smo i šta to imamo u ponudi, šta je ovaj karavan pijačni nama ovog vikenda ima za nas u ponudi. Tako da ništa drugo nam ne preostaje nego da idemo za njima, jer kvalitet treba pratiti. Toliko za ovo uključenje studio. Jovana, hvala ti, hvala tvom odličnom sagovorniku na ovom uključenju. Prelepo uključenje, jako mi se dopada. Nisam ni znao da postoji taj karavan. Da, nisam ni ja iskreno. Da to se tako zove, da to se tako koristi i prode na tim mestima. Tako da, odlična priča. Hvala Jovani. Mi sada idemo dalje. E sad, Jovana, s obzirom da si ti veći deo ovoga pisala, moram da budem otvoren. Hoćeš ti da... A tvoj je omiljeni deo, ali ja ću početi. Da, možeš. Ja uvijek kažem da je ovo moj omiljeni deo, ali ja i ti počneš. Da, hvala ti. Evo, vremeplov naš. 1630. godine, mirovnim sporazumom u Madridu, završen je englesko-španski rat u kojem su Španija i njena saveznica Austrije poražene na moru i na kopnu. Na strani Engleza borili su se Francuzi i Holanđani. 1882. godine, u Zagrebu je umro srpski naučnik i filolog Đura Daničić. E, tako se zvala moja osnovna škola. Stvarno? Da. 1909. godine u Požarevcu rođena srpska slikarka i pesnikinja Milena Pavlović-Barili, najznačajniji predstavnik nadrealizma u srpskom slikarstvu. 1914. godine Francuske i Velike Britanije su u Prvom svjetskom ratu objavile rat Turskoj. A 1926. godine, nakon četvrtog atentata na Mussolini, u Italiji je donet zakon o zaštiti države kojim je uveden totalitarni fašistički režim. 1943. godine u Jajcu je u Drugom svjetskom ratu osnovna telegrafska agencija Nove Jugoslavije Tanjug, a prvi direktor bio je Vladislav Ribnik. A 1960. godine umro je američki filmski režiser kanadskog porekla Max Sennett, jedan od najznačajnijih autora komedija u periodu nemog filma i poznat je kao neko koji je promovisao Charlie Chaplina. Da, ja ću sad početi, to odnosno nastaviti od 2006. 2006. godine bivši irački predsjednik Saddam Hussein osuđen na smrt vešanjem zbog zločina protiv čovečnosti. Bio je na čelu države od 1989. godine do 2003. a pogubljen je 30. decembra 2006. godine. To bi bilo to što tiče vremena, pa tako? Svaka nam čast. Moja Jovana.
Šta misliš, šta je... Čekaj, izvinu što te prekinam. Pogodio si mi ime. Prvi put vidim da si baš koncentrisan, to je zbog mog imena, sigurno. Koncentrisan sam sve vreme, pošto je sad postalo to da se svi nasmiju tome kad ja kažem Jovana, Marija, ne znam ja, koje ime lupim, ali dobro. Sad bi ja ovako volio da malo kolegi nas stalno opominju da je vreme da se razbudimo i probudimo. Da. Pre nego što uključimo naše sljedeće goste u studiju, odnosno sagovornike, da se malo prodrmamo time što ćemo čuti od nas, za naše gledalce, jedan hit dana. Tako je. Može? Može, a inspiracija, ja moram da otkrim gledalcima, je bio tvoj Instagram story. Da, ja sam to okračio na svoj... Tako je. U toj društvenoj mreži kako sam nešto pevao u kolima. Jovani se to dopalo i spremila me tu pesmu za hit dana. Pa pre nego što pređemo na hit dana, spremite se, polećemo. Krećemo. Hajde vidimo. Kakva pesma. Odlična pesma, imali smo taj hit. U srce pogađa. Da, dopalo ti se taj moj story, pa si zato i ukaš. Da, odlično, stvarno inspiracija. Dobro, Jovana, koga imamo dalje? Idemo dalje, malo smo se razdrmali, čuli o Moranu Klozi, o vremenu i o servisnim informacijama, a nastavljamo nekako u ritmu zdravstvenom, baš se vidi da sam ja jedan od voditeljskog para. Na vezi imamo doktorku iz specijalne klinike za bolesti i zavisnosti, doktorku Svetlanu Vučetić-Arsić. Naime, ova klinika naredne sedmice obeležava 65 godina postojanja, tako da smatram da nam je doktorka idealan sagovornik. Doktorka, dobro jutro, da li se čujem? Dobro jutro, čujemo se. Dobro jutro, doktorka, i od mene. Jovana, onako nekako upućenu priču, budite ljubazni, malo mene više uputite. Znači, obeležava se koliko godina, odnosno koliko godina? Hvala na pozivu i na uključenju. Obeležava se 65 godina ove eminentne ustanove koja je inače prva u bivšoj Jugoslaviji, prva na Balkanu, specijalna bolnica za bolesti i zavisnosti, svojevremeno se zvala Zavod za bolesti i zavisnosti. A pored toga, znači, tematika ovog simpozijuma sa međunarodnim učešćem bit će sve lica zavisnosti savremenog doba. Održavat će se 9. novembra, znači u četvrtak, u Uzum Mirkovoj 1, to je muzej kinoteke. I mi sa zadovoljstvom pozivamo kako predstavnike medija, naravno naše kolege i stručnu javnost da nam se pridruži, jer će biti puno zanimljivih i iz regiona i iz naše ustanove predavanja koje su vezane za sve forme bolesti, zavisnosti kako hemijske, tako i nehemijske. Kako planirate da obeležite? Da li će to biti neka svečanost, predavanja, radionice? Pa, predavanja svakako, lektorska. Zadovoljstvo će nam biti da i ovaj simpozijum otvori ministarka zdravlja, profesorka Grujičić, tako da će tu biti dosta eminentnih predavača iz naše zemlje, iz inostranstva, iz Balkana, naše kolege iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, iz naših prostora, iz Kliničkog centra Srbije, Klinički centar Vojvodine, Klinički centar Kragujevca. Tako da će se naći svi prestižni doajeni u bolestima zavisnosti sa naših prostora i iz okruženja. Doktorka, kažite mi ovako, koliko znači, ajde reći ovako, ti skupovi gdje vi i, kažete, drugi doktori iz drugih klinika razmene mišljenje, savjetuju se, uče jedni od drugih, koliko to znači uopšte vama? Pa to pre svega znači za stručnu javnost, zato što svim tim našim simpozijima i predavanjima, ne samo zbog naše razmene koja je kontinuirana i svakodnevna znanja koji se time bave, već zbog mladih ljudi i naših kolega koji tek bi trebalo da zauzme i zauzet će naše mesta. Tako da će svakako biti prisutni i mlade kolege iz čitave Srbije, nadamo se i iz drugih okolnih država. Biće prisutni i razni specijalizanti, i studenti medicine, kao i studenti psihologije i drugih katedri koje su srodne našoj, pošto je naša bolest multi, kako bismo rekli, multicentrična, odnosno bolestima zavisnosti se ne bave samo lekari, već i psiholozi, specijalni pedagozi i socijalni radnici. Tako da svako lečenje naših pacijenata iziskuje timsko sagledavanje ljudi koji imaju problema sa bolestima zavisnosti, pa će i naša publika biti multicentrična iz različitih profesija. Da. I evo, postoji mi neko otprilike ovo pitanje negde i za kraj. Interesuje me da li uopšte možete da mi kažete da li ima mladih ljudi? Koliko ima mladih ljudi? Kad kažem mladih, mislim na godine granice. Šta znači kad dođu mladi kod vas? Naši pacijenti su veoma mladi, da. Naši pacijenti su veoma, veoma mladi. Kad kažem veoma, veoma mladi, od 16 plus godina, pa naravno, to se proteže do nekih ozbiljnih godina, a to su ljudi koji se leče. Ako naša ustanova postoji 65 godina, ja u njoj radim skoro 3 decenije, znači možete pretpostaviti koliko imamo pacijenata koji imaju blizu 60 godina, pa i više.
Da. A koja je negde, da kažemo, najzastupljenija bolest zavisnosti, ako možemo da izdvojimo jednu? Pa, na teritoriji Republike Srbije, sa žaljenjem da primetimo da je to zavisnost od alkoholizma. A odmah iza toga nalazi se negde zavisnost od opijata, još uvek. A sve češće zavisnost od kokaina, amfetamina, naravno zavisnost od kanabisa i naravno zavisnost, što se ne hemijskih zavisnosti tiče, zavisnost od igara na sreću i kocki. Da. I evo, ipak je ovo za kraj. Dajte mi jedan lep primer, a verujem da ga ima za tolike godine rada, da ste nekom pomogli, mladom čoveku, da je ili se zahvalio u nekoj meri, ili kasnije ostao u kontaktu sa, ne vama lično, ali opet reću vama figurativno. Imamo li neki primer? Pa možda jedan od zanimljivih primjera je da je moj pacijent koji je lečen kod mene pre 20 godina i dolazio je prilično redovno na kontrole, hajde da kažemo da je izlečen, on ne zloupotrebljava nikakve supstance više, ne konzumira nikakve lekove, bio je zavisnik od opijata i to veoma ozbiljan zavisnik od opijata, ima je potrebu pre nekih par meseci da dođe i da dovede svoju pastorku za koju je primetio da ima, odnosno pastora zapravo, za koga je primetio da ima probleme sa marihuanom i odmah je reagovao, pokrenuo, mislim, inicijativu i taj momak se danas nalazi u našem centru za mlade i vrlo uspešno se leči, što znači da je on mnogo toga naučio od nas za sve ove godine. Ne samo da smo mu lično pomogli, nego je naučio kako to da prepoznaju u svoje okoline i da pomogne odmah. Tako je, da isti on pomogne drugim ljudima. I to je negdje najvažnije. Tako je, tako je. Doktorka, hvala vam na ovom uključenju za nas za ovo jutro. Hvala vam. Hvala puno, doviđenja. Prijetno. Stanovnice Boke, okupljene u udruženju žena, Banatsko jagnje, stvaralaštvom i aktivnostima na najbolji način predstavljaju selo i doprinose afirmaciji opštine Seče. Prema njihovim rečima, najveću pažnju posvećuje prerada vune, budući da je ovaj kraj poznat kao ovčarski. Hajde da pogledamo prilog. Boka je selo u opštini Sečanj u Srednjobanatskom upravnom okrugu. Malo selo sa nešto preko 1400 stanovnika. U ovom selu već nekoliko godina aktivira udruženje žena Banatsko jagnje. Žene okupljene u njemu pokušavaju da očuvaju tradiciju i promovišu pranje vune na stari način i ispiranjem na tamišu. Predsednica udruženja Marija Večanski objasnila nam je kako izgleda ceo proces prerade vune. Ja sam imala kod kuće 12 džakova prljave vune. I to se premeštalo s jednog mesta na drugo. Nisam znala šta da radim s time, niko nije otkupljivao, a uvek nam je bilo, proizvođači koji drže ovce, to znaju i sami, njih je žao to da bace. I onda sam došla na ideju, okupila žene, onda nas je bilo 4 žena u udruženju, da mi tu vunu operemo, pošto je prirodan materijal, i da ga iskoristimo na najbolji mogući način. Mi to nismo osmislile. Vuna se od vajkada pere, se prala na reci, iskorišćavala i pravili se odevni predmeti i organi i sve, i obuća se pravila od vune. Ali posle to zauzelo mesto sve ovim kupovnim proizvodima i naravno da se vuna bacala i da se nije iskorišćavala. I onda sam ja sa tom grupom žena, od 4 ili 5 žena je bilo, rešile da letnje vreme iskoristimo i da operemo tu vunu. Kad smo dobili opranu vunu, onda nam je bilo mnogo lakše i tako da smo znali taj prirodan materijal da iskoristimo. Od oprane vune kasnije prave i organe, kao i kape, šalove i džempere. Osim što svoje vunene ručne radove izlažu na raznim manifestacijama, žene iz udruženja Banatsko jagnje ih sprovodeći dve plemenite akcije i poklanjaju. Mi radimo jednu veliku humanitarnu akciju svakog 19. novembra u godini, znači od 19. do 19. novembra, dete, beba koja se rodi
u našem mestu, prvorođena beba. Do sad smo radili sve bebe, znači koja je god beba, da li je prvorođena, druga, treća, četvrta, a od pre dve godine, pošto smo proširili našu akciju na druga sela u našoj opštini, radimo Sečanj, Krajišnik, Jarkovac i Boku, onda smo uvrstili samo prvorođene bebe. Na poklon dobiju vuneni jorgan, štrikani džemper, neko prsluk i štrikane nazuvice. Do sad smo darivali 63 beba s ovim poklonima, s tim da se toj našoj akciji priključuju i penzioneri iz Sečnja, aktiv žena iz Krajišnika, aktiv žena iz Jarkovca i naše udruženje. Magljive članice učestvuju na sajmovima i izložbama hrane u Beogradu i Novom Sadu, ali se rado odazivaju pozivima da svoje umeće pokažu i na lokalnim manifestacijama. Imamo nagrade, to su uglavnom nagrade koje smo dobijali hranom kad radimo hranu. Inače, mi ne možemo, nemamo, naša najveća nagrada je to i najveći pehari je to što darivamo naše bebe. Mislim, to su najveći pehari što postoje, a ove pehare dobijamo hranom pošto se bavimo proizvodnjom sireva od dunja. I stvarno, proizvode koje plasiramo upotrebom tih sireva, pravimo kiflice sa sirevima od dunja, stvarno osvajaju mnoge nagrade. Članice ističu i činjenicu da vunu peru isključivo domaćim sapunom, jer se on pokazao kao najbolji za tu namenu. Ranije godina članice udruženja prale su i posle prerađivale i do 800 kg vune, a ono što žene iz Boke, ali i iz drugih sela ištrikaju, vrlo je traženo. Da, sjajna priča iz Boke. Bravo za žene. Ali imamo mi neku porukicu ovog jutra. Imamo, ali ćemo da naša sagovornica, pošto smo obećali našim gledalcima da ćemo pričati i biti nekih novina i svašta nešto novo. Sa nama je ovo jutro astrolog Ružica Kralj. Ružica, dobro jutro. Dobro jutro. Da čujemo od vas. Dobro jutro, pozdrav vama i svim gledalcima. Dobro jutro. Dobro jutro. Još jednom da čujemo od vas. Mi smo jutro, onako rekao bih, amaterski čitali naš horoskop. Mi se naravno razumemo u toj meri koji vi, ali da čujemo od vas šta nas čeka za ovu nedelju i na ličnom planu. Gde smo, šta smo? Pa znate kako, ovaj ceo mesec novembar je jako destruktivan, težak mesec. Ne bih volila da mračim. Ima tu i lepih novina. Jer 8. novembra kreće Venera u Vagi, tako da ta Venera će mnogim znakovima doneti novu ljubav, nova iskušenja, znači mnogi znakovi će sada biti na ispitu da li da ostanu u staroj vezi, da li da prekinu ili da krenu u novi život, jer sad je period karme, određivanje nekog karmičkog duga, da malo povežemo i sa brojima, s obzirom da smo u godini sedmice, cijela godina je u godini sedmice, to je najjači i najteži broj karmički, broj 7. A sam novembar je u broju 9, pa se onda završava jedan ciklus i neke veze koje su bile jako teške u našem periodu u prošlosti, mora sada da se okončaju. Znači, mnogi se spremite na novu ljubav. Svi znakovi koji su vazdušni, vaga, vodolija, blizanac, oni će biti u najvećim iskušenjima, jer tada će se pojaviti novi partneri. I šta onda radite? Na koju stolicu krenuti i sjesti? Neće biti lako. Najlakše će biti zemljanim znacima, jer će ono biti najstabilniji, pogotovo devica koja uvek zna šta hoće. Bik je trenutno u ovom periodu više okrenut ka poslu, poslovnoj nekoj strani. Tako da bikovi, mnogo nemojte da se sada opterećujete ljubavnim odnosima, iako ti ljubavni odnosi mogu da vam budu onako posvesti, iako teški, da li je ovo dobro, ili izbacite svoje analize i okrenite se poslovnoj strani. Posao je sad najbitniji da riješite nešto i promenite i da krenete na neki bolji put. Ali ja se za bikovi ne sekiram, oni su jako uporni. Iako su iskreni u svemu tome. Tako za jačeve tu nema negde zime, jačeve su stabilni, jačeve znaju šta hoće, jačeve samo mogu da unaprede svoje neko bogatstvo u ovom periodu, dok svi vodeni znakovi, oni su sad u periodu kada im planete uopšte nisu naklonjene, eto, znači riba, rak, škorpija, pogotovo ribe koje se osjećaju kao da su u nekom, da kažem, paralelnom svetu, jer sada kreće jedan period jako turbulentan, negde 9. Merkur u strelcu, pa taj Merkur stvara i poteškoće u komunikaciji, u saobraćaju, pa će ljudi biti jako nervozni, razdražljivi, pa onda 10. do 13. Merkur u strelcu ponovo, Mars u škorpi, od 10. do 13. Mars u škorpi koji donosi veliku destrukciju i potrebu za promjenu. Znači, tu će biti jako puno i svađa i komplikacija.
I ti međuljudski odnosi će biti jako napeti. Svi će da se plaše svakog i što je najveći problem među ljudima, što više niko nikom ne veruje. I ja ne znam zašto se to stvorilo kao da su nam svi neprijatelji. A nismo svi neprijatelji, imaju jako kvalitetnih dobrih ljudi, nego gledajte malo pozitivniji. Iako živimo u periodu tih teških energija i mračnih tih nekih sila, moramo da dodamo pozitivno da postoji pozitivni dobri ljudi. Postoje ljudi koji će nam uvijek i pomoći, postoje ljudi prema kojima mi dugujemo neke karmičke dugove. Kao što sada vodeni znaci mora da odrade neku karmu prema određenim ljudima iz prošlih vremena. Ali kada se odrađuje karma ili završava tako jedan ciklus, mora da biti jako obazriv, jer i tu Saturn može da vas upozorava da li dobro vi radite, da li ste se dobro ponašali. Onda naredne dve godine, s obzirom da smo u toj prekretnici između sedmice i devetke, i po brojima mi moramo neke stvari da razrišimo i sa sobom i uopšte cijela zemaljska kugla da raščisti neki ovaj period koji je bio i trajao dugi niz ovih godina. E sad opet kreće onda Sunce u Strelcu kvadratu sa Saturnom 22. novembra i znate kako će tu biti pomračenje Sunca, kad onda Sunce hoće da da svetlost ljudima, a Saturn nas uči na ozbiljnost, Saturn je planeta karme, prokletstva, magije, loših momenata. E sada taj Saturn koji je bio dugo retrogradivan, on izlazi 4. novembra, on će da mnoge ljude dovesti do oslobađanja. Tako da će se mnogi ljudi ponašati kao da su oslobođeni od nečeg. Jednostavno će doživjeti to da su oslobođeni od neke težine. Sada ovih dana sledi jedno olakšanje. I malo naučite da se opustite, nije sve tako mračno i crno. Međutim, mogu da kažem da za sve vatrene znakove, kao što su Ovan, Lav i Strelac, oni će imati jako veliku potrebu da se druže, da izlaze, da krenu novi posao, za njih je dobar period, pogotovo za obnove. Lavovi će biti na životnoj prekretnici šta da rade u ljubavi, dok Strelčevi sve što je vezano za novac, brine i to materijalno, jer Strelcu novca nikada dosta, tako da Strelčevi imaju tu uopšte jednostavan period. E sad da savjetujem da, pošto je period taj Venera u Vagi od 8. novembra, okrenite se svi onda nekom ljubavnom odnosu, nekim međuljudskim odnosima, izađete iz kuće, da se družite, izađite negde, prošetajte se u toku dana, okrenite se sportu i okrenite se nečemu ka boljim. Jer proći će i ovo teško vreme, neće već to da traje. No. Jeste novembar sam po sebi destruktivan, ali uvek ima i svetlosti. Ružice, hvala na ovom uključenju i detaljnom izveštaju šta čeka nas i naše gledalce što se tiče horoskopa. Hvala puno. Hvala vam puno. Hvala. Da. Sad dok pređemo na sljedeće uključenje, imamo par poruka nam je stiglo, pa ćemo iskoristiti priliku da čitamo te poruke. Moram samo reći, moji drugari uporno mi šalju poruke, zasmijavaju me i pitaju me da li je ovo uživo. Naravno je uživo, veliki pozdrav Aleksandre za tebe. A da pređem na službeni telefon, dobar dan, mi ćemo odavde studija čestitati baki Slavici, prepričat ću poruku, baka Slavica je postala prababa. Tako da, joj, bravo, velike čestitke za baka Slavicu. To je ovako jako lepo i najlepše, to je najlepše u ovoj poruci, a nakon toga je pružila podršku našoj Ines. I kao novi igrač u redakciji. Novi kolačić, da, novi kolačić, bravo. Da. Tako da je baka pohvalila i pružila podršku Ines. Hvala, gospodin, samo da vidim, Momčilo, da, nas kritikuje zašto ne pročita, ne, zašto ne pročita njegovu poruku, a poruka se odnosi zašto kada u vremenskoj prognozi imamo one koliko stepeni koji grad ima, mi izostavimo Čačak. I on, nije čovjek, do nas, do operatera je, da. Mi dobijemo, nažalost, u vremensku prognozu, to jest vidimo je na internetu, ne pravimo je mi sami, da možemo sami po svom naklonu da radimo neke stvari, ali... Ali u Čačku je uvek lepo. Da, pozdrav za Čačak. Lepo, ali ćemo gledati da čitamo direktnu temperaturu vezano za Čačak. Da, divno, baš hvala našim čitaocima, odnosno gledaocima, ja navikla da nas čitaju, gledaocima što nas gledaju i šalju poruke, a ja mislim da je vreme da... Vidimo šta ćemo mi danas kuvati nedelje, nekako idealan dan za kuvanje ručka i porodičnog okupljanja. Na vezi je nutricionista Jovana Srejić-Ferluga. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Kako si ovog jutra? Dobro, hvala. Kako ste vi? Evo, radno i vredno kao i ti. Eto, da ne dužimo puno nedelje, sigurno imaš mnogo planova. Šta si nam ti spremila ove nedelje? Šta mi danas da kuvamo, odnosno naše mame? Pa ja sam odabrala jedan recept sa jednom neomiljenom namirnicom, ali nadam se kada je probate u ovoj kombinaciji da ćete je zavoliti. To su u stvari pileći bataci sa slatkim krompirom, sa prokeljom i sa jabukom.
E sad, ako vam jabuka deluje mnogo teško uklopljivo, možete zameniti i šargarepom, ali ono što ja hoću da kažem, obavezno probajte ovu kombinaciju sa prokiljom. Priprema se u rerni, u kesi za pečenje, doda se maslinovo ulje, so, biber i biljni začini koje volite, mirođija, ruzmarin, timijan i peče se nekih 35 minuta u zagrijanoj pećnici i onda uživate u ovom veoma zdravom obroku. Znači, samo da ponovimo još jednom, šta ste rekli od sastavaka? Jabuku sam zapamtio. Pileći batati. Pileći batati. Dobro. Pileći batati. Sladak krompir. Prokilj i jabuka. Jo, može taj prokilj da se izbegne? Ne, može, probajte, zaista neće. I evo, ima čak i dodatak, može da se doda nekoliko listova slaninice, da bi eto još bilo primamljivije. To se začinilo malo lepo, da. Hvala vam na preporuci za ovaj lep obrok. Hvala puno, Jovana. Naši gledalci probati, a ako budu probali, javit će nam, pa ćemo vam vi javiti odavde. Da. Hvala. E, odlično, ostalo mi još jedno uključenje i mi smo malo došli do kraja našeg jutra, a stigla mi još tri poruke među vremenu sad dok smo pričali sa Jovanom. Ostanite baš ovakvi kakvi vas vidimo, a na ponos vaših roditelja i svih kojima pripadate, hvala vam svima, duboki naklon i zahvalnost gospodinu Draganu i Evo Čičeviću s poštovanjem. Ne znam ko je napisao, nema potpisa, ali to je poruka koja je stigla i sad ćemo da vidimo, imamo još tri poruke na Viberu. Boga mi, ljudi nekako počinju da dobiju naviku tu da... Da, da nam šalju i da se bude sa nama. Ana Bučevac, dobro jutro, gledam vas, pijem kafu, pa na posao, ljubim vas, Miloše, super si, jedva čekam veseli četvrtak. Ana, pozdravljam vas puno, ja vam obećavam, ja sam hteo, ali su kolege rekli da su vas uključili u program. Meni će biti zadovoljstvo i ja bih vrlo rado volio da vas ja uključim u program kada ja radim, da se vi ja upoznamo i da mi malo popričamo, ako to nije problema, nadam se da nije. Pa nije, što bi bilo, da. Da, što bi bilo. A Ana čeka četvrtak, boga mi čekamo četvrtak. Da, nije ga dugo bilo. Nije bilo dugo, da. Da, a dok ne stigne četvrtak, mi prelazimo dalje na našu najbolju i najlepšu rubriku Budi human, gde svakog jutra pokušamo da svi zajedno pomognemo nekom obolelom detetu. Ovog jutra heroj ove nedelje jeste Lazar Krstić, on boli od retke bolesti, teško hoda, govori, baš teško stanje. Šta mu je sve potrebno, kako je on danas, reći će nam njegova mama Marija Krstić koju ovog jutra imamo na vezi. Marija, dobro jutro. Dobro jutro i vama i gledalcima vašeg jutarnjeg programa i hvala na ovom uključenju i na ovoj ovako divnoj rubrici koja zaista zaslužuje svaku pohvalu, jedan humani čin koji bi, eto, trebalo svi da rade, ne samo vi. Pa ovako, ja sam mama Lazara, Marija. Lazar je dete starosti 6 godina, on je dečak, znači, kao što ste već rekli, boluje od spinalne mišićne atrofije. To je progresivna neuromišićna bolest, dakle, bolest koja dovodi do odumiranja onoga bez čega ne možemo i ono kada jednom izgubimo nema povratka, to su naše nervne ćelije. Dakle, slabost mišića, apsolutno celog tela, koja je vremenom progresivna, dakle kako ide vreme, pogotovo kako ulazi u pubertete, kako rastu, koja dovodi sve više do gubitka onih vitalnih funkcija kao što su dicanje, gutanje i sve. Za dijagnozu smo stavili sa njegovih 6-7 meseci, ja sam primetila da tu se motorički on ne razvija kako treba. I tada je svakako kao i svima počela jedna mučna borba, kako mi umemo obično da kažemo među sobom, da kada imate jedno takvo dete koje boluje od jedne najteže progresivne neuromišićne bolesti, ubice broj 1 dece, tihog ubice, boluje cela porodica. Na svu sreću tada je krenula prva terapija u Srbiji na koju smo čekali par meseci, međutim uspeli smo da očuvamo koliko toliko te neke elementarne vitalne funkcije i funkciju gornjeg dela tela, dakle ruku, da Lazar može ipak da se koliko toliko samostalno služi, da može da eto sada krene u predškolsku, naravno uz svu moguću pomoć, asistenciju. On je vezan za invalidska kolica i bit će vezan do kraja života. Prima terapiju na 4 meseca u kičmu, već 5 godina, skoro 5,5. Počeo je sa godinu dana i prvi rođendan je, nažalost, doživio u Beogradu, u bolnici, u klinici za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu doktora Subotića. Mi smo inače iz Niša, tako da od tada kreće, da kažem, naša borba, ja sam i lekar po struci, tako da sam na vreme shvatila da nije dovoljno samo ta terapija, naročito sa tih godinu dana, kada je bilo kasno sačuvati noge. Upravo to, izvinjam vas što vas prekidam, nije dovoljno ni samo terapija, ni samo vi i vaš trud,
Želimo mi odavde da pomognemo i voli bi da kažete i vi taj broj odatle, onakako naglas. U izlazu se vidi u ekranu, ali opet da vi kao da, majka kažete. Da, 594, znači njegov broj, mi smo se svakako odmah uključili u fondaciju, to je 594 na 3030. Mi smo dosta do sada već i skupili, ali da Lazar raste, on svaki dan zahteva fizikalnu terapiju, znači od ujutru do uveče. To je privatna fizikalna terapija, to su baseni, to su masaže, jer ta bolest sa samim nestajanjem vuče deformacije kičme, deformacije ekstremiteta, vuče oštećenje vitalnih organa, pluća, srca i svega, kako bismo sve to izbegli, pošto je onako svaka 4 meseca u bolovima od primanja terapije u kičmu i svakako vezano s invalidska kolica, on sad raste, on je u pubertetu, ja polako će početi u pubertet, ja ne znam šta će njemu u životu i kako će ona dalje da se razvija, ali ono što mi možemo i što bi svi uradili jeste fizikalna terapija, vertikalizator iza koje on mora da stoji, znači podsebna sedišta da bi se dobro pozicionirao. Izvinjavam se, Marija, samo što vas prekidam. Izvinjavam se samo što vas prekidam, molim vas. Samo da ponovimo još jednom ovaj broj, mi ćemo odavde iz studija naglas, a ja bih volao, ukoliko bude prilike, da vas u narednom periodu opet čujemo i da nam kažete u kolikoj meri je ovo imalo efekta od nas. Je li to u redu? Ja se iskreno nadam da će imati efekte, do sada smo zaista svi dobri ljudi pomagali, pa ćete i vi, eto, 594 na 30-30. Da, za te neke elementarne, naravno to je posebna ishrana, suplementi koje on prima, kako bismo mu eto bar koliko toliko taj neki njegov mali lepi život ulepšali. Hvala vam puno, Marija, i sve najbolje vama i Lazaru. Hvala i vama. Prijatno. Hvala vam, prijatno. Stigli smo do kraja. Nakon nas nastavlja Katarina, naša kolegica Katarina Odalović, Info jutro. Pozivamo naše gledalce da ostanu kraj malih ekrana, a mi im se zahvaljujemo na ovih sat i po vremena pažnje. Vidimo se sutra u isto vreme. Hvala vam i doviđenje.